5 decenija nakon tragične pogibije kompozitora i etnomuzikologa Tihomira Vujčića u mađarskom gradiću Pomazu nadomak Sent Andreje održana je dvodnevna manifestacija u njegovu čast. Vujčić je stradao u avionskoj nesreći 19. avgusta 1975. godine na praznik Preobraženje Gospodnje. On potiče iz svešteničke porodice. On se ovde rodio kada je njegov otac Dušan Vujčić ovde bio protojerej. Njegova majka bila je Nevenka Budimlić, ona je iz Santova, a njegov brat Stojan Vujčić 4 godine kasnije se rodio. Nikada nije zaboravio za Pomaz, kao što ni Pomaz ni dan danas ne zaboravlja o njemu. Tačno, upravo zbog toga mi smo odlučili kao Pomoška srpska narodnosna samouprava da ovu veliku okruglu godišnjicu, 50. godišnjicu od smrti Tihomira Vujčića obeležimo na dostojan način. Obeležavanje 5 decenija od njegove tragične smrti počelo je parastosom u hramu Svetog Georgija, gde su se okupili članovi porodice, predstavnici srpske zajednice, naučnici, umetnici i građani Pomaza. On je pisao kompozicije za više nego 100 filmova, za dugometražne filmove, za televizijske serije. Ovde mogu makar Borš filma, ili film da spomenem, ili Kapetana Tenkeš kapitanja, 64. Ali on je pisao balade, on je pisao muzičke parodije, horske kompozicije i televizijske i radio numere. U dvorištu rodne kuće održan je prigodan kulturni program, nakon čega su položeni venci kod spomen ploče. Prisutni su bili i predstavnici srpskih institucija u Mađarskoj, lokalne samouprave, poslanik u parlamentu, kao i predstavnici srpskih manjinskih samouprava i udruženja. Nagyon jó, hogy egy közösség, főleg egy 50 éves évfordulón így tud emlékezni, imádkozni elhunytért. Arra biztatnám önöket, hogy valamilyen módon még inkább próbáljuk közösen elé tárni fiatal nemzedékeknek is, hogy mennyi mindent köszönhetünk Vujčić Tihomirnek is, de annak a zenész és kutató közösségnek is, akik akkor éltek Magyarországon. Egy ilyen fantasztikus embernek az életéről nekünk nem csak emlékezni kell, hanem adott esetben pontosan azért, mert meg akarjuk őrizni a hagyatékát, meg akarjuk őrizni a tárgyi emlékeket, legyen az egy volt parókia. Ezért nekünk ebben kötelességünk és felelősségünk is van. Centralna svečanost održana je narednog dana u Domu kulture uz učešće stručnjaka i umetnika iz Mađarske i Srbije. Treba da istaknemo da je Vujčić zabeležio te melodije u vreme kada je još to živelo, ali uskoro počinje uticaj radija, televizije i tako dalje, dakle gubi se taj prvobitni nivo i on je spasao u posljednjem momentu, zabeležio za budućnost tu građu i sav taj materijal je jedan ključni segment nasljeđa Srba i drugih južnih Slovena u Mađarskoj koji bitno utiču na očuvanje njihovog identiteta. Dakle, iz našeg aspekta je ova zbirka zbog toga izuzetno važna. Savio se ruzmarin, ej, preko pešte ubudi. To je prinudno bilo da su oni otišli u Santovo, deca, sa mamom i sa bakom, jer su pobegli malo od bombardovanja. Je osnovao hor, pošto je smatrao da treba tu omladinu uvatiti malo i da malo je educirao to društvo. I pošto je poslušao te glasove, slušao ih je u crkvi, slušao ih je uopšte u privatnom životu, on je odmah napravio raspored alt sopran, mezosopran i u njegovoj glavi se stvorio odmah hor. Bile su ratne prilike, onda nije moglo da se nastupa, oni su pevali u crkvi, oni su napravili skromne svečanosti, ono što je inače
prilikom državnih praznika bilo, a Tihomir je sve to organizovao po svojoj koncepciji, izmislio svoj repertoar za taj hor, tako da su oni bili entuzijasti i strašno su voleli. Zapravo zavoleli su muziku, pevanje i uopšte za ceo njihov život je uticao to. Svečanost posvećena Vujčićevom opusu, njegovim zapisima, terenskim istraživanjima i muzičkoj zaostavštini prikazana su iz više aspekata. Najpre je promovisano prošireno izdanje Vujčićeve knjige Muzičke tradicije južnih Slovena u Mađarskoj, o kojoj je govorilo 7 izlagača, svako sa svog aspekta. Zaostavština u oblasti etnomuzikologije i narodne muzike Tihomira Vujčića bila sačuvana, ali nije bila sređena i obrađena. Samo je jedan rukopis blizu gotovosti bio posthumno objavljen 1978. godine i sada se rodila ideja posle 2012. godine da se ta zaostavština stručno obradi, pošto u Mađarskoj nije bilo dovoljno etnomuzikologa koji bi na tom nivou znali i srpski da obrade tu zaostavštinu. Uključili smo Muzikološki institut njihove etnomuzikologa i pre svega Jelenu Jovanović i Danku Lajić-Mihajlović u obradu tog materijala. Prvobitna studija koja je bila vrlo značajna, koja je dala klasifikaciju i analizu muzičke tradicije južnih Slovena u Mađarskoj, bila na mađarskom jeziku. Sada je to prevedeno i na srpski jezik i dostupno i srpskoj struci. S druge strane, cela knjiga je trojezična u tom smislu da postoji i engleski prevod osnovnih tekstova, tako da je knjiga postala dostupna najširoj stručnoj javnosti u svetu. Nisu samo melodije etnomuzikologija, nego tu su i tekstovi pesama i tu su opisi okolnosti pod kojima su zabeležene te pesme ili kada su se pevale, ko je pevao. Dakle, ima jedna vrlo značajna i etnološka, etnografska građa u knjizi, to je jedan drugi značajan moment. Tokom rada, tokom 2 godine, jednog drugog izdanja te prvobitne zbirke, drugog proširenog i kritičkog izdanja, naučno i više obrađenog, popravljenog, dopunjenog jednog izdanja, koji sada ima i jedan digitalni online prilog, koji je veoma inovativan i koji nam daje uvid i široj publici i naučnoj publici, uvid u tu građu iz zaostavštine koja dopunjuje i objašnjava građu koja je štampana u knjizi. Sećanje na Tihomira Vujčića živo je i kroz lične priče. Aleksandra Sanja Golub, koja ga je poznavala kao devojčica, sa ponosom čuva jednu posebnu uspomenu. A to se znalo ko je čiji, ko je ko. U ovom selu, u onom selu i u drugom. Tako da dobro smo se poznavali, nismo bili drugovi, prijatelji, šta ja znam, ali dobro poznati jedno drugim. Tako da nije nikad prošao tako kad me primetio da je nije prišao, da nije se javio. Bio je vrlo, vrlo prijatan, vrlo veseo, ali ne onako umetnički veseo. Nije bio, kaže Mađar Link. Ozbiljan je bio, ali vrlo veseo, voleo da provodi i voleo da igra. I o tome je bio čuven da kad je zasviralo kolo na bučuri u Setandreji ili u Pomazu, bio je prisutan i nije stao nikad prvim u kolo, nego počeo je da pogleda ko se uhvatio već u kolo i onda je gledao malo, tražio je gde će stati.
I to se desilo sa mnom više puta da je izbirnuo mene, da stane pored mene u kolu, kao što je ovo fotografija, ovo je u Setandreji snimljena. I ja sam ga jednom pitala, Tihomire, zašto ti to radiš? Ja vidim ko diže lepo, brzo noge i sitno igra kolo, jer to je pravo kolo. Hvala što si mi rekao, sad će biti još lepše, ja ću još paziti na to da bude lepše. Kad je bila snimljena ova fotografija, onda je bila i moja baka Smija tamo u porti, sedela je na klupi i gledala je kako se provađa, kako igraju mladi. I kad je bilo kraj kolu, ja sam sela pored nje, ona, Ljubože, neko šta ti je, mi smo je bila Smija, zvali smo je Mijo. Kaže, Ljubože moja, ne volim što stav pored tebe. Čuvaj se, kaže ona meni. Rekao, čuvat ću se, ne brini. Voleo je pomaški pevački hor. Čika Iga je bio kantor i on je vodio taj hor. On je muzičko-etnografski slušao te pesme, ali uvijek je svirao. Uvijek. Frula mu bila, kad je bila zima, u kaputu, u unutrašnjem džepu, a uleto je imao košulju, normalnu, laku, a imala je ta košulja uvijek džep. I u tom džepu bila frula. I on je samo tako izvadio i svirao je. Ugye ezt hangszeresen. Vrlo udvoran, vrlo gospodin čovjek bio. Život i delo Tihomira Vujčića ostavili su neizbrisiv trag. Njegova muzika nastavlja da živi, ne samo u zaostavštini, već u svesti generacija koje dolaze.